Dobrodošli nazad, pun studio gostiju, baš onako kako ja inače volim. Dani švedskog filma otkazani zbog epidemijske situacije u Nišu, trebali da se održe od 24. do 27. januara, ali mi pričamo danas baš o tome, s obzirom na to da su ovde kod nas u Nišu selektor festivala Jelena Mila, inače naša glumica koja živi i radi u Švedskoj trenutno. Jelena, dobar dan. Dobar dan. Velika mi je čast, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli, uvijek je zadovoljstvo biti u Nišu, a prvi put u vašem studiju. Hvala vam puno, zaista. Tu je i Mikael Gross, producent filma Belo smeće. Mikael, dobar dan, dobrodošli. Thank you so much. I Dejan Dabić, urednik filmskog programa Niškog kulturnog centra. Deki, dobar dan, ti si naš domaći ovde. Evo, Jelena, od vas da krenem. Evo, Dani švedskog filma trebalo da se održe od 24. do 27. Nažalost, nisu. Međutim, čitav ovaj sad spisak filmova koji sam ja ovde donela i dobila, zapravo ste vi, jel' tako, selektovali i planirali da mi ovde u Nišu vidimo šta se to tamo radi. Jeste. Pa cela ideja, budući da živim gore dosta dugo i da puštam neke naše filmove gore u okviru festivala Novog Balkana, filma, gde puštamo po jedno 12 filmova godišnje, posljedne selekcije odavde gore na sever Evrope i u Švedskoj i u nordijskim zemljama. Ideja je bila da spuštamo malo sad i ovaj sever Evrope kod nas i to smo radili u Perastu, Crnoj Gori, leti obično, šesta godina već traje festival Forteca i nekako je prirodan tok stvari da prosto ti isti filmovi dođu i do Beograda. Tako da je ovaj švedski vibe na filmu, kako su to nazvali ove godine, Švedska ambasada, Švedski filmski institut i Švedski institut koji su organizatori cele ove manifestacije, zapravo selektovali filmove koji su bili aktualni poslednjih, ajde kažemo, 3 godine. Budući da znate, 20. i 21. smo svi praktično stali, kako u produkciji, tako i u realizaciji festivala. Jedino ovaj Niški festival nije kasnije u more. Opstaje, uprkos koroni, dobre. Da, tako da hoću da kažem da prosto najjači opstaju. Mi smo isto gore prikazali naše filmove, međutim nismo ovde uspeli u Beogradu, prosto su bilo nemoguće da organizujemo dane švedskog filma, znači 20. i 21. Tako da pre toga smo imali jednog Bergmana, pa smo pre toga imali 100 godina diplomatije Švedske Srbije. Tako da evo sada dolazi novi švedski film, gde smo otprilike putovali između Nordic Noara, to što je onako popularno i preko serija i te krimi priče i te neki mrak, koliko s polja, tako i iznutra, u smislu poremeća i duše i traganja neka po sebi, do dramskih, naravno, ostvarenja u smislu čarter filma i tako još. U suštini drama, možemo reći, da se nalazi, provlači se prosto kroz sve filmove. I završili smo festival, evo sad u nedelju, da ne kažem, sinoć, u Beogradu sa filmom Snela kriminela, odnosno Nevaljalci kriminalci. To je jedna komedija koju zapravo ja zovem komedija za odrasle. Koju bi trebalo da otvorimo. Jeste, a sve je napravljeno da bi se praktično kao gledalo. Aha, preslikalo ovde, dobro. Znači, producent Mikael Gross, koji je producent prvo filma, inače zovemo ga malo Nordic Noir, ali on je i crna komedija i tako, jedan mešavina žanrova, su bili juče zatvorili festival u Beogradu i Snela kriminela, znači Nevaljalci kriminalci, da bi, eto, saznali pre par dana da je lokalna vlast ovde odlučila da zatvori vrata javnim okupljanjima, a sve već bilo dogovoreno. I znate, i ovim malim, kako da kažem, rupama i prolazima gde malo dobijemo vazduha da dišemo, onako, relativno brzo smo se organizovali. Mi smo, recimo, negde u novembru, decembru odlučili da krenemo sve to uopšte u Švedskoj i Švedske da to napravljamo u Beogradu i onda dok se to sve napravio program, misleći da se neće pojaviti omikron u nekoj formi koja će biti tako, da kažem, opasna u smislu broja zaraženih. Tako da, eto, jednostavno smo došli do jednog zida i zahvaljujući prelepoj, mislim, dobroj organizaciji ili da kažem, kako da kažem, sposobnim ljudima iz Niškog kulturnog centra koji nas je pozvao, zapravo i stoji kao organizator ovde, uspeli smo da Mikael
zajedno sa drugim gostom koji je trebao da bude Bratislav Stanković, inače dečko iz Vranja, Šveđanin, 100%. Da, da, vidjela sam, on je fotografiju radio, jeste, tako je koliko... Ali on nam je pred put dobio COVID. Aj, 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 njegova žena je dobila i onda si on bio, i juče smo hteli da napravimo razgovor, kaže, Jelena, sam sam zarazan, imam temperaturu, ne možemo ni online. Rekao, dobro, onda je dobro što si ostao tamo, bila bih tužna da je pozitivna, da mu se ništa nije desilo. Ovako smo malo mirnije, nadam se da je njemu sada bolje. Tako da kažem, zahvaljujući Niškom kulturnom centru, Dejanu i Srđanu, koji su, ajde kažemo, odgovorni za naš dolazak ovde, ipak smo uspeli da nekako dovedemo ovog jednog gosta, dragocenog Šveđanina, producenta, autora, zapravo producenta filma Belo smeće, da bude ovde, da se sretne sa filmskim stvarateljima ovde, da malo vidi Niš. Da, to je važno, pa dobro. Vidjeti Beograd jeste jedan deo priče, ali vidjeti Niš je jedan malo dublji pogled na ovu našu Srbiju, tako da u tom smislu ima smisla da smo se izborili i pored snega i hladnoći i svih ovih ograničenja koje imamo da dođemo. Pa da, žalostno je bilo, stvarno, da ne svrtite ovdje godine. Pa, prosto ja ne volim da, ako je nešto planirano, znate kako, ja sam stara škola glume Fakulteta dramskih umetnosti, profesor Bajčetić, na scenu se ne izlazi samo ako si mrtav. Prema tamo tu ste, na svoj preciju. Tako ću da vam kažem, rešavamo sve. Dobro. Mikael? Mikael, jel? Evo, kako ste prošli u Beogradu? Kako vam se dopalo Beograd i kako vam se dopalo, na koji način je publika u Beogradu primila vaš film? I mi ćemo nastaviti na švedsku. Da. Sada ćete čuti jedan egzotičan jezik. Da. Ok, Mikael, frågan är för att du är första gången i Belgrad. Hur upplevde du hela vistelsen och hela festivalen i Belgrad? Ett ord, fantastiskt. Det har varit helt underbart. Folket har varit helt underbart att ha att göra med. Ett stort, som ett stort välkomnande. Och det är supertacksam för alla här. Det har varit helt fantastiskt. Ako bi jednom reči opisao, onda je to fantastično. Ljudi su toliko, kako da kažem, dobri domaćini, on se vrlo osetio dobrodošlim i zaista svugde gde se našao, osetio je nekako, osetio se, ne mogu reći kao kod kuće, ali... Pa sam, alla je so vanlija okso. Da. Da je verkljen, da. Da, svi su toliko prijateljski rasporuđeni, toliko je dobio nekako neverovatan, kako da kažem, prijem, da je iznenađen i da mu jako prije. Je li bilo teško? Vidim da je vaš film 2021. godine nastao. Je li bilo teško sklopiti sve kockice da se film realizuje u godini kada zaista je bilo teško bilo šta raditi? Eftersom din film hade premiären 2021, var det svårt att just ha då premiären? Jag menar, att samla ihop alla pusselbitar, hur gick det alltså? Det var inte lätt. Det var ju en jättetuff resa. Och vi var ju den första svenska filmen som hade biopremiär under pandemin också. Okay. Så att vi fick till det på något sätt, men det var inte lätt. Kaže da su to ipak izveli na neki način, apsolutno nije bilo lako. Ja. I zapravo je bio prvi švedski film koji je imao premijeru u vremenu pandemije, koji je zvanično izašao u bioskop, znači po izbijanju pandemije. U tom smislu mu nije bilo lako. Jeste nešto promenilo? Manje publike, manje svega u ove poslednje dve godine. Čini mi se da nekako je, nažalost, ja ne mislim tako, ali čini mi se da je kultura prilično uskraćena svim ovim merama koje, bar mi ovde imamo, ne znam kakva je tamo situacija. Alltså med tanke på intersektionerna, men alla begränsningar, isoleringar och sådär, hur var det i Sverige då? Alltså både kulturen var mycket drabbat och det är någonting som angår hela världen. Hur var det i Sverige? Vi hade ju olika typer av restriktioner då. Man visste inte riktigt hur det skulle vända och vrida. Och jag kan säga att två dagar innan själva biopremiären var planerad så visste vi inte om vi skulle ha en biopremiär. Så att regeringen kom ju ut två dagar innan och sa att vi kör. För att det var ju en stor premiär, det var ju över hela Sverige den här filmen skulle sändas. Så att vi var helt enkelt tvungna att chansa lite grann och hoppas på det bästa. Men sen hade de ju restriktioner att man satt med ett säte emellan och max 50 personer i salongen och sådär tror jag att det var. Eller 25 till och med på vissa delar. Så det där ändrades allt eftersom per dag. Så det var ju bara att hålla koll på allting som skedde. Ja, to je prilika kao danas. Dva dana pre premijera nisu znali da li će ići premijera, zato što je na nivou države moralo da se odluči da dobiju zeleno svetlo, pošto je bila premijera u cijeloj Švedskoj.
Drugo, bile su restrikcije 50 mesta za sedenje, čak ako su bili manji bioskopi, bilo je manje, ali 50 je bio maksimum, bez obzira na veličinu bioskopa. I naravno, najmanje jedna stolica između publike, tako izgledala premijera. Mislim, prosto neverovatno. Da, pa kao i svuda, ali dobro, bar je nešto. Jeste prvi put ovde kod nas u Srbiji? Prvi put u Srbiji? Yes. Aha, sviđa vam se? Gillar du det? Mycket. Mm-hmm. Mycket, mycket. Det är helt fantastiskt. Helt, helt fantastisk vistelse och jag har fått den bästa upplevelsen på länge. Ja. Kaže da skoro nije imao ovakav doživljaj gostoprimstva i da je zaista fantastično, da prosto je onako prijatno iznenađen sa svim što se dešava. Što vas je snašlo ovde kad ste došli, pa dobro. Deki, evo, zapravo mi pričamo sve vreme o danima švedskog filma. Važno je da kažemo da je Jelena uspela da obezbedi, zahvaljujući dobrim kontaktima u Švedskoj, neke od premijera srpskih, dakle, tako da to posebno moramo da istaknemo. Aha, pa da, ja pretpostavljam da su dva nevaljalci, kriminalci ili tako, to će biti premijera, Belo smeće takođe. U suštini imamo mi tu više premijera, ne znam, ne znam tačan broj, ali da li imamo Krv Laponaca, je to bilo negde? Ja uopšte nisam siguran, to je bilo naravno u Crnoj Gori, ali u Srbiji uopšte nisam siguran da je taj film prikazivan. Pričamo o legalnim projekcijama i ono što je zanimljivo da ovo nisu filmovi koji su mogli da budu negde viđeni, ne znam, na festu, na festivalu autorskog filma, pa ih sada mi prikazujemo, nego ovo malo ekskluziva. Potpuno ekskluziva. I mislim da to treba da kažemo u najavi. E sad, naravno, ja znam da mi malo zbunjujemo gledaoce time što najavljujemo događaj koje trebao, ali niko nije kriv za ovo, niti mi, niti gradska uprava, niti bilo šta, prosto je, su okolnosti takve, odluka je da se odloži do daljnjeg, naša je procena da ćemo to verovatno moći da prikazuje, ne na proleće, već u februaru, ali tačno kada vidjet ćemo. Sve zavisi od toga kako se bude kretala epidemiološka situacija. Filmovi su tu, Mihajl je tu i onda u okviru međunarodne razmene logično je da, ako je već čovjek u Beogradu, da svrati ovde kad već ne mogu da budu filmovi, a filmove ćemo prikazati kada dozvoli situacija. Ali s obzirom na to da dosta pričamo o švedskoj kinematografiji, dobro je da se ljudi pripreme za taj trenutak kada budemo mogli da gledamo film. Aha, pa dobro, ovde rekli ste punima dramskih momenta u kom god žanru da ova Jelena, vi ste znači taj predivan program, ovo je loga za ovu godinu, pošto Švedska na neki način će raditi prosto kulturnu promociju, oni to vole da rade, ali ono što je posebno za ovu godinu što Srbija ima svoju prestonicu kulture, to je Novi Sad, tako da u tom smislu mislim da će Švedska malo više potencirati na tome. Tako da ideja je zapravo bila da se obiđe možda Novi Sad, odnosno moja ideja je bila da pokrenemo i Niš. Naravno, ambasada je to odmah prihvatila, budući da ovde imamo i najstariji festival, mogli bih reći u regionu, i najvažniji glumački festival. Jelena je bila u žiriju, da ne zaboravim, 2012. Jeste, pre godine, jeste. Baš te krizne godine, kad smo bili u oktobru, jeste, kad nije bilo na tvrđavi. Pa znate šta, zaista su filmovi, da ne kažem, ručno birani. Ovo su vam premijere koje ne dolaze do Beograda, odnosno do, mogu reći, celog regiona. U tom smislu da isto ono što je problem gore, ponekad ulaze ili treba im zaista otvoriti vrata da se i te neke manje produkcije koje su podjednako i lepe i važne i drugačije i autorske i evropske i svetske u krajnjoj liniji vide, naročito ovde na Balkanu. Je problem? Šta je problem? Pa, ne znam šta je problem. Znate, nekako smo mi svi navikli da čekamo englesko govorno područje, francusko govorno područje, italijansko, to nam je standard. Ali mala jezička grupa kao što je Švedska, opet kaže, Bergman je ipak otvorio vrata i bilo je naravno reditelji pre toga koji su veliki švedski reditelji, ali nekako malo govorno područje uvek pomalo zatvori ta neka vrata.
A budući da sam bila na izvoru i još uvijek sam na izvoru tih filmova, onda prosto mi nije bilo teško da, recimo, 6-7 godina i u saradnji sa švedskom ambasadom, naravno, da kažem, ej, ljudi, zašto mi ne bismo predstavili film kao poseban švedski film, kao poseban ovaj program? I zaista je švedska ambasada, zajedno sa švedskim institutom, imala sluha da ne mora švedski film da bude deo nečeg većeg festivala i tako dalje, već da može da ima svoje mesto. Evo, gledamo ovaj Nordic Noir serije, gledamo Valandera, gledamo sve te neke, ovaj, Most, Bru, koji svi već znaju. Ovaj, tako da prosto i te neka filmska ostvarenja koja nemaju mogućnost da dođu do šire publike, naročito ne do nas na Balkanu, eto, imaju prilike da zaista, ovde navedene su dve premijere, ja mislim da je većina filmova ovde ovaj, neka premijera, premijerna ovaj, u Srbiji. I prevedena je na srpski, što je isto jedno malo. Ovaj, i pritom sam neke od njih prevela ja u smislu, ne samo sa engleskog na srpski, nego sa švedskog, pa malo proverila engleski, pa na srpski. I onda sam ga prevela onako da i Srbi i Šveđani razumeju i duh i jezika. I, to je užasno teško. To je užasno teško pohvatati sve te finese koje jezik jedan ima. Yes. Znate, ako ne kažete ono što su hteli da kaže, ode, prosto mislim da gubi na kvalitetu filma. On, ono što je jako bitno, Jelena igra i na švedskom, igrala i u Dramatenu. I to je teško, Jelena, jel da? Glumiti na jeziku na koji, tako je. Pa jeste, znate, aj sad, malo mi je, ono, nije baš sada da pričam, ali zaista jedna sam od retkih glumica koja posle Narodnog pozorišta u Beogradu, velike scene kao, jel, državljanka Srbije, posle 6 godina ja sam bila na nacionalnoj sceni Dramatenu, znači švedske, kraljevsko ovaj, njihovo pozorište kao švedska glumica. To su dve male jezičke grupe, znači sa srpskog preći na švedski i biti na sceni njihovog nacionalnog pozorišta, to nemamo do sad u nekim rekordima ovaj, igranje na lokalnom jeziku, velike uloge, da ne kažem glavne uloge, to je bila 2006. godina. Tako da u tom smislu, da, imam jedan onako, kako da kažem, jednu specijalnost, eto tu, ali nekako verovatno mi jezici lagano idu. Mislim, engleski sam kao mala, od malenih noga učila, i onda svi ostali jezici, italijanski, francuski, dao Bog, mi smo ovde imali škole i tako dalje, tako da švedski nije bio neki problem. Iako sam kasnije došla, ajde kažemo, sa 30 godina počela da učim jedan novi jezik, ali on je iskvaren engleski, nemački, italijanski, onda znate švedski. to tako lako zvuči kad užasno, mi kažete jeste. Onda pokvarite sve ostale jezike. Jeste. Deki, švedski film smo mi imali u Nišu ili nismo imali? Meni je što u glavi da smo imali. Imali smo mi do sada, s tim što smo, osim posebnih, da kažemo, nekih revija švedskog filma, imali godinama i takozvanu nordijsku panoramu, koja je zapravo bila presek festivala koji se dešavao svake godine u jednom od 5 nordijskih gradova u nordijskim državama, tako da smo godinama imali i to. Dakle, ovo nije nešto novo, ali je novo zato što imamo ekskluzivan program i nije bilo skoro, moram da priznam. Do nas uglavnom stižu, kao što je Jelena rekla, uglavnom neki festivalski filmovi, dakle, dobijali su Šveđani Zlatne palme i neke druge stvari, ali ono što nije prošlo neke festivale i tako dalje, ovde ima i filmova koji su žanrovski, koji su više bioskopski, repertoarski, toga nije bilo baš do sada u nekoj velikoj meri i zbog toga je to malo, da kažemo, jedna vrsta ekskluzive. Tako je. Mislim, naš narod se malo šali kad se pomene švedski film. Ja, mislim, normalno razumem to, ali švedski film je zaista ima jednu vrstu ekskluziviteta i ostale nordijske kinematografije, i danski film i tako dalje. To su ozbiljne kinematografije i kinematografije koje se bave nekim korpusom tema na kojima bi im pozavidele i balkanske kinematografije. Dakle, hrvatska i srpska, pa i druge kinematografije. Dakle, to znači da se otvoreno bave nekim istorijskim, kontroverznim pitanjima, problematičnim, savremenošću, socijalnim pitanjima i tako dalje. Znači, švedski sineasti stavljaju ruku u vatru, to nisam siguran da bi naši sineasti, mnogi od njih se bavili tim pitanjima i da bi ovaj to tako lako prošlo. Znači, hoću da kažem, ta društva su malo otvorenija za neke
kontroverzne teme i za neke stvari koje nisu baš tako popularne, koje nisu mainstream, gde će vas neko napasti ko ne misli kao vi. Jelena, kako reaguju na naše filmove tamo i kako očekujete reakciju ovde? Naši filmovi gore apsolutno imaju svoje mesto. Prvo imamo dosta naše dijaspore, međutim nama nije cilj da gore to gleda naša dijaspora. Ovaj cilj me to gledaju Šveđani. Naravno, opet dijaspora bude većinski deo koji gleda, jer uvek kad imamo i naše ljude gore, onda oni dovedu i Šveđane, pa onda bude malo lakše, prosto znamo da ćemo imati više ljudi u publici. I kako da vam kažem, mnogo malo znaju nama, znaju uglavnom pogrešno, prosto ta neka medijska slika, ratovi, stalno smo u nekom ratu, to je uvek nekako, jag kan berätta lite till Mikael att han förstår. Jag berättar att Sverige lite uppfattar Balkan som en krigsbenäget land och så vidare, alltså område. Och det är bara kanske mafia. Inte lika mycket nu som förr. Okay. Det kanske var lite mer förr. Ja. Okej, okay. Jag smattrar om, pošto on, ajde kažemo neko ko je, recimo, tipičan primer ili nije primer, ali smatra da, da možda ne toliko danas koliko to bilo pre. Før mener du 10 år tillbaka 20 år. Ja, ungefär liksom. Nära. Bili smo negativici, ja? Da, och vi är ofta lite minus preglade, alltså negativ bild. Nej, jag skulle inte säga det. Kanske som sagt, tidigare var det. De är inte riktigt visste. Jag tror att det där har nog blivit, bilden har blivit mycket, mycket bättre på senaste åren. Smatra da je sad, i to meni iznenađuje isto, ja mislim da se nismo mnogo pomerili, ali Mikael smatra da je to tako bilo možda pre jedno 10 godina, sada se polako slika menja i u tom smislu, da. Pa, šta da vam kažem, ja lično osjećam da mesto ima naš film gore i mislim da ima smisla i iz te, ajde kažemo, kreativne strane, da se vidi kako to naša male produkcije ovde balkanske rade i srpske i šire regionalno. Ali uopšte dođu ljudi u Švedski da to pogledaju? Pa dolaze, kako da ne? Dolaze, ne mogu reći sad baš totalno ludi za svim tim. Da su prebune u Švedski, naravno, ali dobro ima i... Ali dolaze i moram vam reći da oni koji nas vole, mnogo nas vole, a ovi koji nas možda ne vole toliko, polako prilaze i onda malo gledaju skeptično, kao jo, pa nismo ni znali, jo, pa je to tako. Tako da između ostalog ima i taj moment koji hvatamo, to je da malo, ne mogu reći izmenimo sliku, ali nije sve samo, znate, jedno vreme su bili samo filmovi rat. Da. A naročito je to malo došlo sa Sarajevom koji je naravno puštao celu tu priču onako intenzivnije, pa i mi smo naravno to posle ratne traume i sve ostalo. Ali to prosto trudimo se da sa našim festivalom kažemo, alo, i živi se, ne, nije samo da se tučemo. Malo se i volimo, malo živimo, malo se radujemo i tako dalje. Da, malo smo i duhoviti. Malo smo i duhoviti, ja imamo i neku istoriju i tradiciju koja nije baš tako zabaciti i tako dalje. A to filmovi umeju jako elegantno da puste kao, jel ta neka kulturna, ne mogu reći politika, ali prosto da ispričaju neku drugu priču. Tako da u tom smislu i onda što malo, evo tu je malo načeo Dejan priču, da se oni zapravo usuđuju na neke stvari o kojima mi još ne smemo ni da mislimo. Da, ali mi imamo, kad se naše filmovi prave, oni idu do kraja. I to mislim da ima Mikaelov film. Još kao malo kort. Svojevremeno je jedna glumica, zove se Lena Endre, bila pozvana da bude zapravo deo našeg prvog festivala. I rekla je, Jelena, ne mogu da dođem na festival, a da ne vidim filmove. A nije bila u žiriju. Rekla sam, budi samo tu, pozdravi nas i tako. Kaže, ne, hoću da vidim sve filmove. Ja kažem, pa Lena, 5 filmova, kad ćeš? Daj mi filmove, idem noće, spregledat ću sve do sutra. Dolazi Lena na festival, otvara festival i kaže, vi radite filmove do kraja. Tamo gde Šveđani stanu, vi počinjete. Ja volim to, idete do kraja. Kad volite, volite do kraja. Kad mrzite, mrzite do kraja. E, to mi nikada neću imati na švedskom filmu. Kratko ću reći Mikael. Mikael, Lena Endre je till första Balkanian Film Festival. Och jag bjöd henne bara att öppna den. Utan stora krav på att hon ska... titta på filmer och så vidare. Och hon sa, nej, jag måste se alla filmer. 5 filmer, ja, på en natt tittar jag på dem. Och så tittar hon allt och säger, ja, men jag adorar dem. Alltså, jag älskar era filmer. Ja, men du behöver inte bli snäll. Alltså, säg vad du tycker. Nej, jag älskar. För att nu går det till det sista. Om ni älskar, då älskar ni till döden. Om ni hatar, då hatar ni till döden. Helt rätt, döden. Ja. Din film har lite någonting av det.
Lite så är det. Det är, jag tror att min vitskräp handlar ju mycket om det här. Alltså det är, antingen så kommer man totalt förälska sig i filmen eller stilen. Ja. Eller så hatar man den liksom. Det är liksom inget mitt emellan. Ja, užio mu jeziku, da. Upravo sam objasnila Mikaelu to što Elena je rekla i nekako mi je sinulo, zapravo njegov film, to belo smeće je neka forma Tarantina, Guy Ritchie-a, znači vrlo je kompleksan, znači oni se nešto ubijaju do kraja, vole se do kraja, stradaju deca. I sad nekako dok razgovaram, rekao, pa Mikael, tvoj film liči zapravo na filmove iz Balkana, jer on sam kaže da moje filmove ili vole, vole do kraja, ili ih ne vole, pošto je previše svega. Što naravno sad mi je prosto sinulo da on ima zapravo nešto od balkanskog mentaliteta. Pa možda, ne, ne, nečeg ima. Inače, Mikael ima poljsko poreklo. Veme Pole. Mama. Ja sam mama from Pole. Aha, aha, pa dobro, to je... Da ima malo osjećaja i za jezik, i za mirise, i za prostore. I dobro, šta će sad Mikael da nam kaže zašto treba da pogledamo mi ovo belo smeće? Okej, Vafrska Vitita Vitskri. Jag tror att man måste se filmen själv och bedöma vad man tycker om den, för den är så pass, den är speciell film. Som sagt, det kommer både bli frälsningar och folk som kommer hata den, och det är det man vill åt, de här diskussionerna och hela tematiken kring filmen också. Där är gräset grönare på andra sidan, det här, den konstanta jagandet som vi människor har för någonting bättre, när man egentligen kanske ibland ska stanna upp och njuta av det man har här och nu. Men det är lite så här den stilen. Okej. On smatra da ne treba ništa komentarisati film, jednostavno pozvati ljude da dođe da ga vide i da sami stvore priču o tome. On apsolutno ne misli nešto da ga hvali ili da ga kudi, jednostavno ga je napravio baš da bi izazvao tu neku vrstu, jer film je tu da probudi naša razmišljanja na ovaj ili onaj način. Jer u ljudskoj prirodi jeste da nekako uvek smatra da tamo ono nešto drugo, konkretno u ovom filmu, je svi junaci ili žele negde da odu ili da se vrate. I uvek smatraju da će doći u nešto bolje. Zapravo ideja da tu gde jesmo je možda i najbolje. Tako da je to neka priča. Naravno ima i dosta krvi. Film je Harmike Blood, svešli sista scener. Det har den definitivt. Det har den. Så man kan inte vara, är man känslig för sånt, då kanske man inte ska titta på den. Oni koji su super senzitivni, osjetljivi na takve scene, možda ne bi trebalo da gledaju, ali ja sad malo dodajem, to je zapravo urađeno u nekoj formi crnog humora, delite svakog humor, overdriver. Da film sam zapravo preteruje u tome, tako da se ne razume kao ozbiljno, nego se razume kao komedija. Tako da ima, kažem vam, malo i Tarantina, ali mislim da su oni napravili neki svoj ovako poseban odnos u tom žanrovski miks. Zato bih ga čak nazvala i autorski film, iako se bavi isključivo žanrovima, ali na kraju on je ono bez žanra. Jako je teško svrstati u jedan žanr. Pa ja sad jedno čekam da to vidim, da vam kažem kako ste mi sve ispričali deki februara, jel? Misliš da će biti februara? To je naša pretpostavka, inače mi smo iskoristili boravak i gospodina Mikaela i Jelene da još malo produbljamo tu saradnju kad su u pitanju filmski susreti, a ja nisam njima rekao, možda Jelena zna, da je 89. godine na filmskim susretima Erland Josephson dobio počasnog cara Konstantina, tad ga je dovela Milena Dravić, pošto Erland Josephson privatno malo bio vezan za Beograd neko vreme i onda je to znamo, e onda je ona iskoristila priliku, tada je ona bila umetnička direktorka filmskih susreta, tako da probat ćemo da vidimo kako i na koji način da predstavimo švedsku kinematografiju i preko naših festivala. I više i dalje, divno. Ja mislim da jedna saradnja bi bila fantastična. U svakom slučaju, jedno čekamo od 7 filmova, 7, ali tako, će biti na repertoaru. Mnogo vam hvala što ste ovde, što ste bili moji gosti danas. Želim vam da što više obiđete Niš. Koliko ste ovde? Koliko ostajete u Niš? Par sati. Aj, aj. Sve je, znate kako, jedva smo dobili Mikaela, napravili smo, kažem vam, da dođe u petak, da bude eventualno subota, nedelja, ponedeljak i onda će utorak leti, sutra leti u jedan. Sad smo uradili antigenski test i putuje preko Minhena, mislim, nemoguća misija je obavljena, to ću da vam kažem, na putu je da dođemo samo do kraja, da sutra ne zave, da se negde sve može. Ima ljudima kojima je i gore, ali verujte, nije lako organizovati filmske festivale. Nije lako, tako je, razumem ja to, i ja očekujem da vas vidim ovde februara meseca ponovno.
možda filmove, da, a mi ćemo se biti kad bude malo toplije. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Jelena Mila, Mikael Kros, Dejan Dabić, moji gosti bili danas. Idemo na reklamu.